Kao sudbinska bića, pored tri sestre suđaje ili suđenice, pored njih se zna i za gospodara ljudske sudbine, a to je usud. Usud se u nekim krajevima smatra da je božanstvo, po kojeme suđaje određuju sudbinu čoveka. U narodnoj bajci usud možemo da uočimo kako usud stvara i kako zapravo vlada nad srećom i nesrećom i na budućnost čovekovu. U bajci glavni lik je hteo da se odvoji od svog lenjeg brata, pa je preuzeo pola od nasleđenog imanja, u nadi da će da živi bezbrižno. Ali kada je sve to učinio, sve je krenulo da mu propada, dok njegovom bratu je išlo sve bolje i bolje. Kada je rešio da se vidi sa bratom, on je video manifestaciju sreće njegovog brata u obliku prelepe žene, a posle je video manifestaciju svoje sreće u obliku ružne, propale i uboge starice, pa je pitao komu je odredio sudbinu. A njegova sreća mu je rekla da potraži usudu. Kada je glavni lik napokon pronašao usuda, počeo je da oponaša sve što bi usud učinio. Usud se zamišljao kao starac koji se svakoga dana budi na istom mestu, ali mesto na kome se budi menja se kao i on. Ponekad se budi u palati okićenom zlatom punom dragog kamenja i blaga, a usud u najboljoj svili, dok ponekad bez ičega, kao najgori siromah. Svaki put kad se usud probudi, glasovi mi kažu koliko se duša rodilo tog dana, a usud bi rekao kako je njemu danas, tako da bude i tim dušama doveka. I za sobom bi bacao po kući blago ili šta god je imao tog dana u kući, kao čast ljudima. Kada je glavni lik posmatrao usuda i kada mu se usud obratio, pomogao je glavnom liku objasnivši kako i šta treba da uradi. Glavni lik je kasnije otišao kod svog brata i zatražio od njega da čuva njegovu ćerku, koja se rodila isto kao i njegov brat pod srećnom zvezdom, i prepisuje sve na nju. U ovoj narodnoj bajci smo uočili da manifestacije sreće, kao i glasovi koji nakon svakog usudovog buđenja, koji kažu koliko se duša rodilo, možemo da pretpostavimo da su to suđaje, koje se kasnije pozabave sa ostalim detaljima oko čovekovog života. U ruskim izvorima sa kraja paganske epohe su se uvek spominjali rod i roženice, koje su najsličnije usudu i suđajama. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Zdravo!